ga ubacim u reality. Ne mogu tačno da se setim. Ja znaš šta ne mogu da se setim? Moram da ponemam. Darko me je pitao šta imam da kažem povodom toga da je pitao... Imam ja u telefonu. Za zlatno... Znaš šta još više, ne mogu da se setim šta imam u telefonu, ali imam, druže, da se ljulja i nebo i zemlja više. Šta sam odgovorila kad me Darko pitao, mislim da je on tad skočio i da me omeo. Jer me Darko pitao šta imam da kažem povodom toga da me Lakić pitao valjda za zlatnu ribicu. Ali mi se čini da je Lakić tad skočio da ja to nisam ni odgovorila jer ja sam se upalila. Ja? Ja sam se upala ko zmaj, to Darko nije mogu da pita koliko nisam sam ja odgovarao. Nisam video, nisam sanjali, sam pričao Janjuš i Janjuš došao u kućionu pa smo pričali. Ej, kurac, kad nisi bio tu, jer niko se to nije unosio. A ne, pa vidjet će, pa Maco vidjet ćemo, doći će. Koji je dan danas uopšte? Subota, nominacije, neće. Nominacije nema tu šta da saznam. Sutra su intervjui pa ćemo verovatno kod Darka. A imam kod Darka još svašta nešto da iznesem što ne mogu ovdje u kući. Pa ću i tu nešto da... Ja, šta sam? E, vidi, počinje dobro da se... Oh. A ja, znaš šta je rekao on? Da će da ne znam šta kaže na intervju. On do sad nijednom nije bio na intervju. Bio jednom. Jel jeste? Jednom. Gdje su mi ove lažni treneri, majke? Je li moguće da sve to izmišlja da bi vrteo tu priču? Pa kome ide u prilud ispadne lažovi prevarant, teški? Pa sačekaj. Ajde o Marinkoviću, ne znam taj odnos, to će Marinković da kaže. Pratiš šesticu, na kraju šestice donosiš cigare i ostalo. Evo ti slušaj situaciju. Pratiš moju priču ovde mjesec i po dana. Ja pričam sa drugaricom mojom i sa njenim mužem. Ona i ja pričamo na telefon, dok on tamo s njim priča. Oni završavaju razgovor, uključuje se njen suprug. I meni da istu priču priča koju on Marinković, kaže sad sam pričao s njim. To je bilo dan, vi ste u karantinu bili, ja sam kući bio. Znači, to je dan pred ulazak. Postoji i tekako, a pazi, izjavljuje. Ili dan pred karantin, evo da me ubiješ. Sinoć izjavljuje. Imam datume u tome. Da je sedeo kući, prvo skače i brani je ti mene. Ti što si je namestila, ti što si je izdala, ti što si iznala prljaveš. Kažem, Darko, ništa, ja iznala nisam. Dobro, ali da ti kažem... Što nema veze sa mnom. Ma brej, da jesi bre, koga boli kurac. Mene kad neko bi zgazio bi ga ko fap žabu, druže. Ajde, mani me tih ljudi od morala i kodeksa. Ajde, mani, ne mogu kodeks ni da izgovorim, sramota me više. Koga sve uzim u usta, tu reči ne mogu. Ubani me ti finoće i moral, druži, ma ne, ti ćeš mene da je, a ja ću selektivno da iznosim iz tvog života. Nema, co, sve. Šta je znam iz tvog života, verenika ili sliku iz bolnici? Ali, maco, znaš ti šta se radi kroz život? U životu se dokaze iskupljaju dok si dobro s nekim. Ti ne možeš dokaze da skupiš kad si loše, maco. Pa, neka ih negde, sa strane. Nikad to nisam radila, sad me pitaj. Sad me pitaj. Pa kad si budala. Druže, dokaze, pa ko ovi je za tebe što su skupljali? Dokaze, vidi, ljudi se snimaju i dokaze se skupljaju dok si dobro. Pa staviš sa strane, zlu ne trebalo. Da Bog da ti nikad ne zatrebalo, da Bog da najbolji prijatelji bili dok ste živi. Da, a ti kad se pođapaš, ti ne možda dokažeš ništa. Jel razumeš? Da, da. Nego, maco da... A da Bog da nikad ne zatrebalo. Da Bog da nikad ne zatrebalo, ali ti prvo slikaš, pa vidiš, pa izmestiš iz telefona na Gmail, a... Sa Gmaila prebaciš na neki hard disk, znaš kako to ide, na laptop, pa na hard disk, sve to prebaciš, a hard disk ostaviš kod neke 10 osobe za koju ne bi niko posumnjao da ti bi nešto kod te osobe ostavio. Sad razmišljam, vidjet ćemo da bi brisala naše poruke sa Instagrama. Pa vidi, sve da ti unište, taj hard disk postoji, a da oni ni ne znaju. I onda taj hard disk lepo, kad izađeš, praviš se mutama, kažeš, važi, u pravu ste, okej, izvi, aha. Pa uzmeš, pa odjednom ugleda svetlost dana na razne načine. Živo me zanima da li... Pa kad ljuljne aferčina sa onima koji nisu ni očekivali, a guzili te, kad ljuljne aferčina, kad ih povataju sve, e pa razmišljajte šta ste pričali, radili dok ja nisam bila prisutna. Živo me to, kad li je obrisala prepiske... Moje i njene na Instagramu. Koga briga valjda se slikala? A ne, ne, prepiske od ranije.
Pa i to treba da si trebala da slikaš. Od prvog dana. Pa nisam nikada. Pa kad si budu? Zato što je u tim prepiskama ima, ali neću joj kažem šta ima, nije mesto. Samo da ih ne obreše. Pa dobro, evo sad, ko ti vodi Instagram, može na brzaka da slika. Da. Dekiju da se prenese, vrate, da... Ma već je to 100% urađeno. Ja mislim da jeste, da. Ma jeste, pa nije on glup, jebote čim se bavi mrežama. To se odmark. Kako ti stigne poruka, prvo slikaš pa čitaš. Kogod da je u pitanju, zabole te kurac. Pa posle neka ustanove da li je lažna ili nije. Kad ustanove da nije, ode haos. I budeš korektan u životu. Ko krene da te zajebe, vidi nek je Bog. Nek je Bog otac. Nek te košta života, ali neš me zajebavat, vala. Ne. Jebo sam ti majku, sad možda me rokni, slobodno. Jesam nikad ovako u životu. Jebo sam ti majku, sad me rokni, slobodno. Jebe, mislim, a pušim kurac. Ja nikad nisam u životu ni imala ovakve situacije, znaš? Ma jo. Da me neko blizak tako... Mene malo novinarstvo išlifovalo to vezano za to, zato što su ljudi monstrum u oči gledaju i lažu da nisu nešto što jeste. I to nikad nisam... A nisi čuo sinoć, šta sam rekla za Lakić? Da malo istraže, da postoji priča o njegovim gej akcijama. Sačuvajmo. Lakićevim. Pa to je Miljana jela govna ovde, pa posle kad se pomirila s njim pričala kako laže. Joj, Bože, šta rade ljudi. Ko je pričao Miljana, za koga? No, Miljana, za Lakić. Ali ona, kad se postavi, pa posle toga mu priđe, pa priča, pa priđe, pa to veći to ona tako priđe. Mislim. A to ne znam. Da, mislim da, bila dobra. Pa tako da veruj mi, prvo slikaš, pa čitaš. Vidi od majke. Samo u majku i u sestru možda imaš pitaj i oca poverenja. Pitaj me sad. Ostalo! Ma daj, molim. U redu, daj Bože. Realno. I slikaš, a onda izbrišeš iz telefona kao nemaš. A sve prebaciš na hard disk, a hard disk od neke 10 osobe za koju ne mogu ni da posumnjaju da je tamo. Veruj mi. Znaš ti kakav ja hard disk? Znaš li ti kakav ja hard disk u zadnjih 7 godina imam? Ali na mesto, na koje? Ne da ne možeš da posumnjaš i ne da ne možeš da dođeš do njega. Vidi. Ja sam, jer sve sam. Sve, fup, copy, paste, sve, ceo telefon. Vum! Ceo, sad možeš da mu radiš šta god hoćeš. A gledaj ovo, možeš da na Gmail, ne zaboravim, sviše ovo. Radiš šta god hoćeš i znaš šta je poenta. Ceo, samo Gmail prebaciš i skopiraš sve sa Gmaila, a tu su ti. Od mailova, preko WhatsAppa, Vibera, sve u zadnjih 7 godina. 8 godina. 7, skoro 8 godina. E, onda, sve, samo zuc, ja sam znao, prebacite vi meni ovo. Evo, ma možeš i na Gmail da ulaziš, ma možeš i da uzmeš i Gmail, možeš i da hakuješ telefon i sve, ma boli me kurat. Onda uzmem pa izbrišem ono što je bitno, pa sve i da uzmeš, ne možeš da znaš. A ja mogu. A znaš te fora, posle ovoliko vremena... Pa onda to, i posle ko beše to, svašta što taj, sam izdala, ti nijednog trenutka ništa tamo ne govoriš, nego i dalje pozivaš fanove za pare. Posle 5 meseci. A pristom si slala glasovne poruke, znači imaš dokaze. Imaš dokaze, ti si puna dokaza. Šta je s tobom? Ma šta je s tobom, bre? I ni o čemu i dalje ne priča samo param. Pa taj, to je toliko smiješno u 21. veku. Pa onda sedne, onda odeš, sedneš u kafić. U Uroševcu na Kosovu i lepo sve objaviš, pa nek traže tamo. Sa nekog profila, sa nekog laptopa koji će završiti bebice u Ibru. Šta je bilo, jesi našao doručak? Stavio sam dole na moj i tvoj. A, pošto Anita mi je reče, opet je ostala bez doručka. Evo, ja nisam bila u kući, ukrali su i jogurt i doručak. Znaš kako mi jebe kičmu, ulaze ovo nije... A što si trčao tamo? Uzmi, imam ja midokal, midi popi. Sad ću da popi. Eno ti iznad kreveta, na parfemu stoji midokal. A svi mi ne nemam sad. Koliko je to sad? 30, čudo nema navođenja. Kada mi je emisija? Čudim da nije, ja sam išću 2.
A u danas je subota, ali? Pa mi smo mogli da spavamo oko i do jedan, mi do dva. Ovde u Odabrag, ne, nije bilo logično. To je samo do 12. Ne, to je samo, ne, to je samo za radni dan. Tako da me živog zanima šta hoće gospođa i zašto je krivično prijava. Kunem ti se životom. On živ neće da ostane dok hipotetički ne saznaš. Će da nosi bodi sa imenom i prezimenom. E, a čekaj. Ima da mu istetoviramo na grudu. Što si trčko tamo? Ma zajebamo malivu. Znaš šta ćemo da uradimo? Ima da mu istetoviramo na buljamferu. Ima i prezime advokata. Pa ti ne znaš šta će da bude, pa ti ćeš show program. Čekaj, moram u WC, nemam kafe više, a pijem se. Čekaj se, pa skaćemo s kumama. A šta ćemo sada ako je emisija, ne mogu ni da treniram. Pa imaš one kafe što sam ti ja dao.